Zašto si pravila diptih? Zašto sam pravila diptih? U startu nisam. Da. U startu je to bio film o njemu. I onda negde, recimo, posle godinu dana montaža, početno se dešava jako čudna stvar. Znači, to je bilo predugačko. Mi nismo nikad uspeli napravimo rough cut koji je bio manje od 2.5 sata. A da ispričamo sve što se nam je sad treba se ispriča. Ali nam se dešavala jako zanimljiva reakcija. Znači, počeli smo neke probne projekcije, jer u nekom trenutku sad ti počeš se pitaš, ok, ja sam previše amater, šta se tu razume, i kreneš da puštaš drugim ljudima. Bez izuzetka su nam svi govorili koliko je to jako zanimljivo, ali da jednom trenutku imaju osjećaj su ušli u drugi film. Mm. I onda kad pitaš, a gde je taj trenutak s Alžirskim ratom? Zato što je postupak snimanja bio drugačiji. Ja sam u Alžiru intervjuisala jako mnogo njegovih ratnih drugova. Dakle, komandant bataljona u kome je snimao, koji je još uvijek bio živ, politički komesar Alžirske oslobodilačke vojske koje je osnovao tu filmsku sekciju. Bilo mi strašno važno da, pošto je to alžirska priča, da ispričaju Alžirci. I da oni nam u stvari tumače na koji način su oni koristili tu filmsku sliku koju Labudović pravio. Ali u sklopu jednog dugačkog filma o Stevanu Labudoviću, to zaista bio skok u formalnom smislu. I tu odatle negde kreće kod mene razmišljanje da ja zapravo pokušavam da izvedem dve različite stvari. Jednim delom pokušavam da napravim film koji je eseističkog tipa u kome ja zapravo pravim film o pravljenju filma. Mm-hmm. Znači, gde ti pratiš kako ja otkrivam i sklapam ovu priču u toku njenog pravljenja. Jer to, kao kažem, nije to bila neka knjiga koju neko napisao, ja pročitala i bilo fazono daj da ovo snimimo, nego je to stvarno bilo nešto što niko nikad nije ispričao, što ja pokušavala nekako da ulovim. A drugo je ovo šta znači biti snimatelj koji ode u stranu zemlju i dokumentuje oslobodilačku borbu te zemlje i s kojim ciljem. I negde posle godinu dana ozbiljnog udaranja glavom u zid, sam mi zaključila i da to može se razdvoji. Mm. Ali da se naprave dva filma tako da jedan je rađen jednim stilom, drugi je rađen, znači ni ritmički, tu se ništa nije isto, ali sa idejom da ako bi pogledao oba, da bi bilo ono 1 plus 1 jednako 3, da bi dobio nešto veće, iznad, jer bi ušao jedan svet. Zapravo i kad sam stigla do te ideje da to mogu da budu dva potpuno različita filma koji zapravo možeš da vidiš jedan i da nikad ne vidiš drugi. Ništa tebi neće faliti, ali da ako bi odgledao oba, da bi se desio neki spoj u glavi, onda sam zaključila naprim diptih. Sad, ja nikad nisam videla filmski diptih, niti nisam baš sigurna da to ljudi generalno rade i sad se suočavamo sa svim nedoumicama izbacivanja jednog diptiha. Znači, nije ušte očigledno. Ja, mnogim ljudima je teško da razumeju da su to dva filma. Da, to se dešava redovno, svako večer da kad se u ljudi, aha, čekaj, to su dva filma, jeste, to su dva filma. Znači, nije baš lako u stvari predstaviti publici jedan diptih, ali sam ja sad jako srećna, mislim da je svaka, oba aspekta te priče su po meni ispričana onako kako sam ja htela. Da, dobro, pazi, ja sam ih pogledao jedan za drugim. Znaš, ja sam ih pogledao jedan za drugim. Prvo sam pogledao, kako bih ja to nazvao, prvo sam pogledao film o nesvrstanima. Dobro. Jer prvi mi je nekako to, znaš. Da, da. Prvi mi je zapravo nekako to o nesvrstanima kao jednoj snažnoj ideji koja je stigla do pretposlednje koraka realizacije i ugušena u potpunosti bila. Znaš. I da se negde, zapravo sam stekao utisak da se ta priča o nesvrstanima priča kroz ugao da nam je zapravo, ko nam priča priču, priča nam je ono kamera Stevana Labudovića, znaš kao, da je to ugao, a da onda slučajno otkrivamo da ta isti Stevan Labudović u jednom trenutku pre nego što je došao to da snima, jer je on zapravo iz Alžirskog rata povučen... Da snima samit. Da snima samit, mm-hmm. Da. Da zapravo mi otkrivamo, čekaj, ali ovaj čovjek ima još jednu neverovatnu priču. Hajde da vidimo koja je to priča i da je to drugi film. Jeste. Ja sam, znači, način na koji to sad ide u bioskopu, da kad CEO je u 6 idu Nesvrstani, u 8:30 idu Filmske gerile. I meni je to negde logično. Ima ljudi koji su gledali u suprotnom smeru, mm-hmm. i onda su oni zapravo videli nešto što je skoncentrisana priča, a onda videli kontekst u kome je ona nastala. I to je, po meni si ih gledao u pravom redu sad, to ću ti kažem. Dobro. E sada, ono što mi je zanimljivo jeste, kako bih to sad artikulisao, kao neko poverenje koje postoji unutar sistema, jer ti kažeš, dakle, bili su snimatelji, snimali su taj materijal, recimo u Alžirskom ratu i slali su taj materijal nazad. Mm. Da taj materijal neće nestati. Jo, da, to je, ja sam njega to neprekidno pitala. Znači, čak i putovanja mira, oni plove 90 dana do Indonezije i nazad. Staju u Indiji, pa u Burmi, pa na Ceylonu, pa u Suetskom kanalu. I sad njega pitam, a Jugoslavija prati u realnom vremenu taj Titov put? To je 50. Indonezija je bila 59. godine.
Ja njom kažem, kako ste vi to radili? On meni kaže, pa slali smo trake poštom. Ja kažem, diplomatskom poštom. On kaže, ma šta ti pada na pamet, diplomatska pošta je išla jednomesečno običnom poštom. I kažem, kao, kako? On kaže, evo, na primjer, u Burmi, mi završimo snimajući dan i onda oni nastave u kola, mi smo negde, ono, pošto sad ti to obilazi o zemlju, i onda nastave kolima i kolima do Ranguna i ja tamo na poštu i onda se svađam s njima dok im ne objasnim da to ne može se skenira, da je to filmska traka, ne može prolaziti kroz rengen i nadam se da je niko neće osvetliti na putu do Beograd i to ode za Beograd. I ja kažem, ja se desilo ikad se neka rolna izgubi? On kaže, nikad. Nikad. Meni to, meni ja već tu, jer sam mi u nekom svetu FedExa, DHL-ova, gde sve nestaje i, mislim, pakete tražiš danima, da. Nikad im se nije izgubila ni jedna jedina rolna. E, Alžirski rat je vrlo slično funkcionisao. Dakle, on je snimao na granici između Tunisa i Alžira, onda bi išao kolima za grad Tunis, u našoj ambasadi u Tunisu bi ostavljao rolne, to bi bilo slato za Beograd, u laboratoriji filmskih novosti, gde se ta rolna razvija, montira, onda iz Alžira stiže neki Alžirac koji sad u toj filmskoj sekciji vojske, koji onda s njima sedi i piše naraciju i onda se to snima na srpsko-hrvatskom, engleskom, francuskom i arapskom, prave se različite verzije i donosi se i muzika iz Alžira, sve se to tu uradi u Beogradu, naprave se sve te kopije i onda se one šalju našim ambasadama u svetu. Dakle, Jugoslavija je u tom trenutku druga ili treća zemlja po broju konzulata i diplomatskih predstavništva koje ima u svetu, to mi je rekao Budimir Lončar. Dakle, neverovatnu diplomatsku mrežu ima. Svakoj ambasadi je bilo poslat na poklon 35mm projektor. Oni vrte te filmove, daju te filmove kao poklone, to ide u Ujedinjene nacije, to i Jugoslavija je u centru neke mreže distribucije zapravo tih filmova.